da mi čuješ. Mene se ono... Sada ja ću pričati ovako, da se sad čuje ovdje mi. Puštam ton sad. Ajde, pušti. Pajdusko pričaš. Evo, spremno smo. Dobar dan, dobrodošli. Želim da vam u ime organizatora ove medijske promocije nove knjige Siniše Jankovića Kako jedna cedulica srušila MUP, a to su udruženje građana Kareja, uz, da kažem, tehničku podršku udruženja građana Građanska akcija Pančevo. Želim da vam zahvalim što ste rešili da deo ovoga popodneva provedete ovde u kafiću Kafeu Manijak u Pančevu, kako bismo eto ovu priliku iskoristili da pančevačkoj publici preko live streama, preko direktnog prenosa koji ide preko sajtova K013 i Pančevo City, predstavimo praktično drugu knjigu Siniše Jankovića, i to, ajde da kažem, slučajno ili baš obrnuto, ni malo slučajno, radimo baš 13. maja na nekadašnji praznik, što je rekao, svih bezbednostnih službi u Jugoslaviji. 13. maja 1944. naime formirano je bilo odeljenje za zaštitu naroda, preteča, da kažem, resora službe državne bezbednosti i onoga što smo kolokvijalno zvali UDBA, jel? Pa je taj 13. maj korišten kao praznik svih bezbednostnih struktura u bivšoj Jugoslaviji. I evo mi danas baš na taj datum promovišemo drugu knjigu Kako jedna cedulica srušila MUP. Oni koji su pratili do sadašnje aktivnosti i stvaralaštvo Siniše Jankovića znaju da je on pre, sad već ima dve godine, jel? Godine. Objavio knjigu Oči u oči sa političkom korupcijom. Inače, Siniše do pre pet godina, jel? Radio kao inspektor privrednog kriminala u Pančevačkoj područnoj policijskoj upravi. Danas, dakle, s nama osim autora, i imamo zadovoljstvo da u našem gradu pozdravimo i doktora Predraga Petrovića, programskog direktora Beogradskog centra za bezbednostnu politiku, koji će nam takođe pomoći u prikazu ove knjige. Moje ime je Nenad Živković, ja sam novinar. I tu su, naravno, i predstavnici drugih medijskih kuća, drugih medija u Pančevu koji ispoljavaju duže vreme interesovanje za ovu temu iz sa sajta Pančevo, Pan Press i 013 Info. Na samom početku zahvalio bi i menadžmentu i kolegi Živojinu Iliću i koleginicama u kafiću Manijak, koji nam je izašao u susret i ljubazno ustupio ovaj prostor kako bismo ovaj događaj izveli u, da kažem, po evropskim standardima. Ja bih na samom početku zamolio Predraga zapravo da nam da jednu opštu, on je, dakle, Predrag je inače i urednik ovog izdanja, on je, dakle, jedan od onih, ja uvek volim da kažem, povlašćenih čitalaca, oni koji čitaju knjigu prema što se pojavi na papiru, i prednost u odnosu na sve nas koje pročitamo tek kada se sadržaj nađe između korica, i to jeste jedna zaista vrlo zahvalna pozicija, ali s druge strane i podrazumeva to da je Predrag zapravo sarađivao sa Sinišom na izradi finalne verzije knjige. Pa recite nam na početku koliko su uopšte česte i uobičajne knjige sa ovom tematikom i koliko one doprinose, da tako kažem, širenju predstave o finansijskoj kroz bezbednostnoj kulturi, ja bih rekao. Ja mislim da je, naime, ova knjiga jedan značajan doprinos, da kažem, širenju, ja bih to tako nazvao, finansijsko-bezbednostne kulturi. Koliko je to uobičajno i u tom smislu koliko je ova knjiga dragocena za tu scenu, da kažem? Da, hvala, Nenade, definitivno knjige ovog tipa, posebno ljudi koji su radili u policiji, u službama bezbednosti, predstavljaju značajan doprinos u rasvetljavanju toga
kako su službe bezbednosti u najširem smislu te reči, dakle policija, pre svega s obzirom da gospodin Janković dolazi iz policije, na koji način je jedan takav organ, jedna takva institucija funkcionisala. I u tom smislu knjiga gospodina Jankovića predstavlja zaista jednu veliku retkost. Dakle, generalno posmatrano, knjige tog tipa jesu retke, ali onda mi možemo da grupišemo knjige tog tipa u dve neke velike kategorije. Dakle, imamo ljude koji su bili, potekli iz tog sistema i koji onda imaju romantizovano predstavljanje toga kako je to nekada bilo, a i onda imamo jedan jako mali broj ljudi koji na jedan kritički način pokušavaju da osvetle kako je zapravo taj sistem funkcionisao. Ono što ste vi rekli, kakva je kultura zapravo predstavljala i kakva je i danas u okviru državnih institucija, posebno državnih institucija koje se staraju o bezbednosti. Pošto generalno svi znamo da bezbednosne institucije su zatvorene, ne samo u Srbiji, nego i u svetu. I plus ovde kod nas imamo jednu dodatnu mistifikaciju da bezbednosti, da staranje o bezbednosti treba da bude neka vrsta tajnog zanata i da to, time treba da se bave zapravo povlašćeni krug ljudi. I da o tome treba i povlašćeni krug ljudi da priča i javno debatuje o tome. Gospodin Janković je zapravo doprineo tome da se ta mistifikacija razbije. Naravno, on nije otkrio ni jednu državnu tajnu, što je jako bitno, i što zapravo pokazuje da je gospodin Janković na jedan odgovoran način pristupio rasvetljavanju, da tako kažem, onoga što predstavlja policija i načina koji ona funkcioniše. I ono što bi trebalo da interesuje sve građane Srbije, da bi mogli da i policiju i političke nalogodavce drže odgovornim za ono što su radili. To jeste najveća ta vrednost publikacije. Dakle, gospodin Janković je otvoreno pričao o onome što on iskusio, o onome o čemu je on radio, ali na jedan zaista odgovoran način. Ja mislim da kad bi neki tužilac tu pročitao knjigu, nigde ne bi mogao da pronađe ni jednu državnu ili kako god bi to kategorisali tajnu, a opet možemo da imamo uvid u to ko je tu odgovoran, odnosno nije odgovoran za ovo stanje koje mi imamo sad u Srbiji. Hvala, hvala predrašnji veću, naravno, još nekoliko pitanja. Siniša, vi ste ovde u ovim uvodnim, da kažem, stranicama poredili zapravo razorne efekte atomske bombe praktično sa razornim efektima korupcije u nekom društvu, jel? I da atomska bomba može da, nažalost, ono, ogromnu energiju koju oslobađa, ogromnom energijom koju oslobađa uništi jedan grad i, nažalost, ono, poubija ko zna koliko ljudi, ali da sistemska strukturna ili strukturna, kako bi se rekao, korupcija, ili ova koju vi nazivate i koja je svakodnevna, da, prisutna politička, zapravo ima daleko razornije efekte po društvo nego atomska bomba, jel? Korupcija je naime pojam koji stiže, naravno, iz latinskog jezika, znači još i u starom Rimu je pojava prepoznata, jel? Čim je prepoznato, čim je formirano ljudsko društvo, da kažem, jel? I zapravo podrazumeva truljenje. Znači, ona stiže zapravo izvorno iz medicine. Svaki proces truljenja je koruptivni proces. Nije to samo kad potkupimo, ne znam, lekara da bismo ono, stigli na red za operaciju, jel? Svaka vrsta trulog odnosa je korupcija. Kako biste tako sad, nakon Siniše proveo 31 godinu u policiji, kako biste sada, dakle, posle tog velikog radnog iskustva i kao autor dve knjige o ovoj temi, i sada kada pogledate tako, da kažem, s vremenskom distancom i iz ove perspektive, kako vam se čini taj doživljaj političke korupcije iz perspektive i govoreći iz vašeg iskustva? Kako to izgleda? Vi ste ovde uveli, u obe knjige je uvedena jedna, da kažem,
misteriozna, mistična i zapravo nepostojeća ličnost vedeta koja zapravo i tekako postoji, jel? Kako izgledaju ti susreti kroz vaš radni vek sa tom mističnom osobom? Pre svega, hvala vama koji ste došli. Nenad je već rekao da nije vas, ova knjiga ne bi imala život, bila bi mrtvo rođena. Tako da, to je jako značajno. A pre nego što odgovorim na pitanje, moram da se zahvalim i samo na jednom mestu. Ne bi to širio, zaista je dug spisak onih koji bi mi trebao da se zahvalim, ali ja ću da izdvojim samo Fondaciju za otvoreno društvo Srbija, takođe bez koje uopšte ova knjiga ne bi bila ni rođena, pa onda ne bi imali čemu ni da udahnete život, što ste vi učinili i do sada više puta, evo i sada, nadam se, i u buduće. Baš se tako potrefilo, slučaj je hteo da danas na 13. maj, koji eto, vidim i na društvenim mrežama ljudi koji imaju neku godinu više pamte, i vi ste to lepo rekli. To je to tako se potrefilo da sad ne ulazim u te detalje. Knjiga je izašla krajem prošlog meseca. Mi smo gledali da krenemo odmah sa promocijama, pa ćemo reći možda malo kasnije koja je ta bila prva. I ovo je praktično bio neki prvi slobodni termin da se organizuje promocija. Onda je bio red da to bude u Pančevu. I onda kad sam pogledao kalendar, ni sam nisam video da je to 13. maj. Čak ću reći da je na jednoj objavi na Facebooku gospodin Đoković, koga poznajemo, odmah napisao komentar, ako me se sete, sad nam bezbednosti sete, taj čuveni, rekao, pa jeste stvarno 13. maj. Znači, na 13. maj, na taj dan koji je ostavio trag u mom životu, pošto sam, eto, ja najveći deo tog svog radnog veka proveo, proslavljajući ga kao kultni datum koji je predstavljao za policajce nešto sasvim drugo, radni praznik, nikakvu ideologiju, da ja na taj dan promovišem knjigu koja govori o tome kako je srušen MUP. Pa šta sam ja radio 31 godinu? Znači, više toga smo branili i kako smo branili, bolje da nismo branili. Eto, MUP je srušen, prikazao sam to na figurativni način. Susreti moji sa političkom korupcijom u nekim ranijim godinama, a zatim sa zloupotrebljenom političkom moći koja je pružila svoje pipke direktno u svaku organizacijonu jedinicu Ministarstva unutrašnjih poslova, pa to je priča koja je ispričana i započeta u ovoj prvoj publikaciji, nastavljena u ovoj drugoj. Teško je to objasniti. Naravno, pitanja su sasvim opravdana, takve vrste. Opravdan je i gnev i nezadovoljstvo nekih čitaoca, slušaoca, koji znaju čak da budu i vrlo, vrlo agresivni, vrlo, kako bih rekao, čak i vulgarno da komentarišu, zato što je narod jednostavno postao sluđen i onda vidi apsolutno krivicu u svakom policajcu, u svakom policijskom inspektoru. Neverovatno je koliko je ta vedeta bila prisutna. Borili smo se, eto, ja sam probao to da opišem, borili smo se koliko smo mogli, nadajući se da će sud sledeći dan doneti neku bolju mogućnost i bolju situaciju, da se mi zaista odbranimo od nje. Boga mi, mnogo dugo godina čekamo već taj sutrašnji dan koji će to omogućiti, a ja sam iskreno ubeđen da će on doći, samo što bi svi trebali da damo neki svoj, barem mali doprinos. Pre svega, ne oni koji rade u Ministarstvu unutrašnjih poslova, nego oni van njega. Jer to negdje i kažem. Znači, MUP ne može da uradi nemoguće i građani od njega ne treba da očekuju. Ono što građani skuvaju na onaj dan kad ubacujemo onaj listić ili ga ne ubacujemo u onu staklenu kutiju, to što tog dana skuvamo, mi smo u MUP-u čekali šta nam sleduje. Kažete, Siniša, vi ovde, naravno, predstavit ćemo neke od ovih najvažnijih priča i tema kojima se Siniša bavi u ovoj knjizi, ali recite nam samo u ovim, da kažem, uvodnim razmatranjima,
Naime, to se uči na Fakultetu političkih nauka, maltene na prvoj godini. Još su starogrečki filozofi smatrali da državom, naravno, dobro državom, da dobro uređenom državom treba da zapravo vladaju zakoni. Ono, i da oni važe uvek svuda za svakoga. A da su ljudi koji su političari, jel, koji su oni zaduženi za, koji su na vlasti, jel, da zapravo služe samo da te zakone sprovode. Vi ovde opisujete i zapravo stanje ili situaciju u kojima dođe do te vrste poremećaja, u kojima su zapravo ljudi ti arbitri zakonitosti. Često se dešavaju situacije u kojima se raziđe nosilac vlasti od realne političke moći koju poseduje. Pa imate situacije da, ne znam, ako se sećate, Osinša o tome piše, recimo, ne znam, Lilić dok je bio predsednik ili Milutinović, koji su bili formalno predsednici Srbije, ali praktično ne samo da nisu bili prisutni u javnom životu, nego praktično nisu imali nikakvu specifičnu političku težinu u vreme u kome je glavna politička moć bila koncentrisana u rukama Slobodana Miloševića. Jel? Bilo je takvi slučajevi kasnije. Nije, i praktično je Boris Tadić bio značajnija politička figura nego premijer Cvetković. O ovoj situaciji od 2012. novamo da i ne govorimo. Jel? Kako biste tu situaciju opisali? Kako izgleda vaš pogled na tu situaciju u kojoj taj u kojoj postoji taj disbalans, jel? Ta neravnoteža između onoga što bi trebalo da bude i uređenog društva u kome važe zakoni koji se sprovode i ove situacije u kojoj je taj odnos potpuno relativizovan? Pa teorijski termini koji onako baš nisu toliko zgodni za objašnjenje i još su nezgodni za slušanje, ali pre svega moć i vlast su kamen temeljac svega ovoga. I ja u uvodnom delu trudim se da oduzmem što manji broj stranica, ali da upravo ukažem ljudima, jer ne možemo očekivati od prosečnog građanina, stanovnika Srbije, da on ima apsolutno poznavanje svih pravnih okolnosti, zakona, ne znam, znači sve ga učimo, nešto mora da zna, sijaset stvari. On to ne bi trebao da zna osim onog njegovog zanata, čime se on bavi, te njegove profesije, ovo drugo bi trebalo samo po sebi, da oni drugi koji znaju, da to dovode u vezu. Ne sad ja moram da idem na sud, ne ostvarim neko svoje pravo, mora da izučite čitave zakone oko toga. Ima ko to zna i ko to treba da sprovodi, ovo je u interesu vas, ako ste u pravu, ako niste, onda kontra toga. U engleskom jeziku čak ne postoji razlika između ta dva termina moć i vlast. To je jedna reč koja označava jedno i drugo i oni to nekako ne dele. Ali kod nas imamo apsolutno tu situaciju da je moć jedno, vlast drugo. Da ne ulazimo sada u to definisanje. Eto, vi ste naveli jedan od primera, ne znam, meni onako možda karakterističan iz tih 90-ih godina, predsednik Srbije, mislim da ga pamtimo, Milan Milutinović, u vreme režima Slobodana Miloševića, koji je bio, svašta je bio, ali uvek na nekom vrhu, ali uvek on bio čovjek koji ima najveću moć, bez obzira na kojoj poziciji formalne vlasti se nalazio. Tako da smo imali predsednika Srbije koji je nije imao praktično nikakvu realnu moć, a tek je nije imao nakon promjena 5. oktobra 2000. godine, jer je ostao još, mislim, jedno možda i dve godine, koliko li veše, kao predsednik Srbije, znači, apsolutno nikakvu nije imao. E onda imamo, znači, ti primjeri nisu bili toliko strašni po državu, po narod, po sistem vladavine prava, ali imamo 2012. godinu kada smo krenuli sa time, znači toga se sećamo, to je bilo malte ne koliko juče, imali smo izbore kada vas došla na vlast. Na koji način? Pa na taj način što je predsednik Republike postao gospodin Nikolić. I tada smo imali konstelaciju moći na bazi te takve uspostavljene vlasti. Znači da je bio na vrhu te piramide predsednik Republike, gospodin Nikolić, pa je onda bio predsednik vlade, to je tada bio gospodin Dačić. Pa onda rekao bih da smo imali možda prazno jedno ili dva mesta, pa smo tek onda imali fizičko lice koje je bilo na poziciji neki prvi potpredsednik vlade, a njegovo ime je, eto to treba reći, mislim to svi znaju, Aleksandar Vučić, koji je tad čak i nešto se branio da on kao neće on da bude predsednik vlade i ne znam šta. Kraj 2012. godine, 2013. godine
Znači, tu je već postao sukob oko toga da je on postao najmoćnija ličnost u Srbiji od tada i samo je tu svoju razliku pravio sve veću i veću u odnosu na drugog. Znači, tad je drugi bio Dačić, da ne ulazimo sada, to bi već bilo neko političko razmatranje, ali kada govorimo o vladavini prava, što je projekat ovaj, iz koga je proistekla ova knjiga, kada govorimo o vladavini prava uopšte, onda je to jako bitno da znamo ovaj, da imamo praktično zloupotrebu prava i da vladavina prava jednostavno u Srbiji danas ne postoji. Siniša piše i o tome u ovoj knjizi. Srbija je formalno na evropskom putu. Jer zvanična politika je takva da Srbija namerava da u nekom doglednom periodu, kad ispuni standarde, postane članica kluba 27. Dakle, to je ono što je zvanično i formalno. Jel? Jedan od tih preduslova jeste zaključivanje pregovaračkih poglavlja, poglavlja 23, ima ih ukupno 35, poglavlja 23 i 24 su upravo odnose na vladavinu prava, pravnu državu i ljudska prava i slobode. Da li, i Siniša tu tezu isto postavlja u ovoj knjizi, da li mi trebamo ovde u Srbiji da zapravo afirmišemo vladavinu prava i zakonitost i pravnu državu, što je prilike isto, jel? Zbog toga što je to jedan od uslova da se pridruži, da Srbija pridruži Evropskoj uniji, ili bismo od uspostavljene vladavine prava i pravne države zapravo daleko korist, daleko veću korist imali mi građani Srbije? Mislim, pitanje retoričko. Da, definitivno. Najveću korist bi trebalo da imaju građani Srbije i građani Srbije treba da se zalažu za vladavinu prava, jer ona podrazumeva predvidljivost, izvestnost. Dakle, kad neko treba da ostvari neko svoje pravo, to znači da ne zavisi od tamo nekog moćnika, bilo na lokalu ili na centralnom nivou, nego to zavisi od toga kako piše u propisima. I to jeste, Srbija jeste se obavezala na putu ka članstvu u Evropskoj uniji, ali problem je i taj što su političari ili, kako Siniša kaže, vedeta, politička korupcija, naučila jezik, reformski jezik, pa sad mi imamo to da pod izgovorom različitih reformi političari zapravo izvrgavaju ruglu vladavinu prava i sebi zapravo podvrgavaju te pravne norme. Evo, recimo, zakon o policiji, ja mislim da je usvojen 2016. godine. On je relativno bio usaglašen sa tim evropskim standardima, ali kasnije on je kroz amandmane promenjen 2018. godine na mala vrata, što bi se reklo. I opet smo se vratili na ono staro, da imamo diskrecionu moć političara koji mogu da odlučuju o najvažnijim pitanjima u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova i policije. Koga će da zapošljavaju i kako će sve to po dubini da se poslovi obavlje. I zapravo mi imamo jednu mimikriju. Mi imamo jednu situaciju da političari zapravo koriste sve one dobre strane koje mi možemo da vidimo iz tih reformskih procesa zarad ispunjenja svojih ličnih potreba, potreba ljudi koji su sa njima povezani. To jeste politička korupcija. Kada vi koristite pozicije moći, političke moći, pozicije vlasti, kada kažem vlasti, mislim pre svega vlasti koja postoji na državnom nivou, kako biste vi obezbedili korist za sebe i za osobe koje su bliske vama i tada političari zapravo ne prezaju da koriste različite izgovore. I jedan od izgovora je upravo i taj put ka članstvu Evropskoj uniji. I tu mi treba da imamo, da budemo svesni da se ništa ne završava sa tim što je neko krenuo na put ka Evropskoj uniji. Veoma je važno da građani ne spuštaju gard. Mi iz organizacije civilnog društva smo svesni toga i non-stop kritikujemo
vlast upravo zbog toga, zato što smo svesni da svaka moć kvari, ali apsolutna politička moć kvari apsolutno. I mi svaku vlast, svaku političku moć nastojimo da držimo odgovornim, da ih prozivamo, da ih pitamo šta ste vi zapravo uradili suštinski u ispunjenju tih uslova i rezultata, kada, ako pričamo o vladavini prava i o pristupanju Srbije ka Evropskoj uniji. Šta se to suštinski promenilo u životima građana Srbije? Šta je to policija dobila? Da li je, na primjer, policija dobila operativnu nezavisnost u odnosu na političare? Koliko pričamo sad o ispunjenju tih nekih kriterijuma, ili se samo radi o tome da neko formalno done neki zakon, neki akt i ispunio formalno te uslove? Ili mi zaista na terenu imamo da se nešto promenilo? I to jeste velika uloga organizacija civilnog društva iz koje ja dolazim, ali tu i građani treba da imaju ulogu i da shvate da demokratija, vladavina prava neće sama po sebi doći, nego da zavisi od njih samih. Oni moraju da budu angažovani. Kad govorite o političkoj moći, jer nije opet ni malo slučajno u političkoj teoriji zamišljeno, a u velikom broju uređenih država realno postoji, i kod nas isto u načelu postoji podela vlasti na sudsku, izvršnu i zakonodavnu. Međutim, kada dođe do srastanja tih vlasti ili do kontrole jedne od tih vlasti nad ovima drugima, najčešće to je izvršno, nažalost. Jer sada ne ulazimo u te detalje, a svako ima od nas utisak kako izgleda i kakva je uloga i nadležnost Skupštine i šta se tamo stvarno dešava i šta se dešava u sudskoj vlasti kao posebnoj nezavisnoj grani. Ali kad već pričamo o tome, Siniša ovde na više mesta u knjizi kaže da zapravo kad padne MUP kao simbol ili kao nosilac, kao prva linija odbrane vladavine prava, tako kažem, da je onda zapravo uopšte dovedeno u pitanje totalno održivost koncepta vladavine prava. Recimo, Siniša je ovde opisao nekoliko vrlo zanimljivih primjera. Evo zašto se, na primjer, knjiga zove Kako jedna cedvica srušila MUP. Ne znam, gde ćete da kažete, recimo, da krenemo od toga, od tog slučaja, od tog primjera ceduljice, jel? Po kojoj je knjiga dobila naziv? Ja sam to nekako u svojoj glavi zamislio da možda ostane kao neko pitanje, da nekog to interesuje pa da pita. Da ne otkrijemo, nego da kroz, da nekog to zaintrigira pa da pita malo. Znači, jel moja neka želja bila da knjiga ima kratak naslov i da se samo zove ceduljica. I to mi je onako bilo zanimljivo. Ceduljica, izdali smo ceduljicu, šta piše u ceduljicu, štampane ceduljice i tako dalje, sve oko ceduljice nešto. Mislim da bi bilo zanimljivo tako za neko ko se razume u dizajnu, marketing i u te stvari, ali onda šta sa ceduljice? Da sam ja neki mnogo poznat pisac, što god stavite, makar i, ne znam, pampur od flaše, kao naslov, to ide. Ali sam morao da kažem odmah, ovako pojma ne bi ljudi imali. Znači, i jedna priča iz knjige ima taj naslov, to je u stvari podnaslov iz knjige koji je postao naslov. Ceduljica je zaista postojala. Zaista je postojala ceduljica i zaista je postojao taj primer. Apsolutno se desio. Radi se o stručnom ispitu. Prijem u Ministarstvu unutrašnjih poslova je i dalje ostao formalno pravno onako maksimalno ustrojen i uređen. I to je bilo tamo nekih godina malo davnih, kada je vršen taj ispit za neku tamo garnituru primljenih policijskih službenika i to ispit koji je otprilike nešto kao pravosudni, ceo dan se polaže, ima više predmeta, više ispitivača i morate da položite sve i da bi oni tek na kraju negde posle podne uveče se sastali i onda rekli ko je položio, ko nije. Imali smo jednog ispitivača, policijskog funkcionera, koji je ispitivao kandidate kao profesor na nekom državnom fakultetu koga studenti izbjegavaju. Znači, strog. Pitanje i podpitanje i traži znanje. I naravno, kod sebe beležio ko nije položio. I čekao sastanak na kraju dana kada će se to skupiti. Ali između ostalog, on je bio i predsednik komisije i u jednom trenutku mu dolazi, kad se sve to privelo kraju, ulazi mu
jedna od sekretarica viših rukovodioca i donosi mu ceduljicu. I ulazi unutra i pruža mu. Evo. I on naravno pruža ruku da uzme. I sad ono kao, šta je ovo? Obično se dobija neki akt, neki papir, a ne cedulica, parče papira. Znači, bukvalno, a ona se u sebi misli, znajući ga kakav je, znači čovjek formalno, pravno ispravan do koske, što bi se reklo. Ali nama svima takvi ljudi smetaju. Znači, svi smo mi nekad malo kritični prema njima, kažemo, traži dlaku jajetu i ne znam što. On pruža ono da uzme, povijeko, znači, gleda, šta je ovo? Neka imena. Znači, imena, ime, prezim, ime, prezim, ime, prezim. Ona kaže, ti treba da polože. Znači, jasno vam je. Ona je sekretarica od tamo nekog višljeg, koji je imao neke svoje kandidate koji treba da polože. I predsjedniku komisije, znači da nema šta ste vi njih ispitivali i nema šta si se ti trudio i nema šta si ti tu nekog rušio. I on gleda i kaže, da polože. Znači, da polože, bajno. On u trenutku mu sve jasno gleda, tu su neki koji on teo da obori, onda on samo kaže, ma svi će da polože. Onda će svi da polože i gotovo. E, i onda se pojavi vedeta i kaže, jer znate kako sam ja ušlo u Ministarstvo unutrašnjih poslova? Pa na ceduljici. Ja sam na ceduljici ušlo. Jer vi imate čoveka koji treba da odlučuje o životu i o smrti, kome država poverila vatreno oružje i poverila mu obavezu da bez obzira da li mu je stavljeno direktnu nadležnost i bez obzira da li se nalazi u okviru radne dužnosti ili ne, znači može da bude na godišnjem odmoru, može da bude na slavi kod kuma, on je dužan da bude naoružan i dužan je da vas zaštiti u deliću sekunde da donese odluku o tome. Da li će da puca u nekog i da ga možda ubije ili ne. A mi takve ljude uvodimo na ceduljici zato što ima nekog višljeg, poznaje tamo nekog i nikakvo znanje nije bitno. Znači, nikakvo znanje nije bitno. Nema dovoljno znanja da može da položi, da bi bio primljen za takvo mesto. Da li bismo išli kod lekara i ne daj Bože da nas operiše lekar koji je položio neki ispit preko veze i baš taj? Da li bismo išli? Pa ne verujem da bi bilo ko išao. E, takvih u MUP-u ima. E sad, da li taj nešto zna ili ne zna? Da li on znao da odgovori na ta stroga pitanja i na to strogo ispitivanje? On je to mogao da nauči, to nije problem, mogao je da nauči. Ali jedna druga stvar, on nema moralni kredibilitet, on nema ljudski integritet, on, znači, on jednostavno nije čovek kome može da se poveri tako nešto. A mi takve ljude imamo u MUP-u koji su primljeni, znači treba da zna da je za njega bolje, ako na ispitu ne zna, da treba da padne, a ne da čeka da mu neko doturi ceduljicu ili da dođe na drugi način. Eto, to je ta simbolika u toj ceduljici. I da znate, kad, ne daj Bože, budete u nekoj situaciji, da imate kontakt sa službenim licima Ministarstva unutrašnjih poslova, da to mogu da budu ljudi koji su stručni ispit položili na bazi znanja, primljeni bez veze i koji savjesno rade svoj posao, jer onda je logično da ga i savjesno rade, i možete imati situaciju da taj jako malo zna, a da treba da rešava o nekom vašem pravu. I ta je najpodložniji, da onda dođemo do svih ovih zloupotreba, da ih ne nabrajamo sada, možda će se otvoriti da, priča. Da, pa, eto, to je bila kratko priča o ceduljici. Da, eto, sad sam ono, oduzeo pitanje nekom od vas zapravo o tome kako se knjiga zove, zašto se knjiga tako zove, ali evo, to je odličan primjer zapravo, ovo to nije primjer što bi se rekao političke korupcije između tog visokog oficira MUP-a i ovoga člana komisije. Mada je možda postao neki politički uticaj na tog visokog oficira da spusti komandu kao ovom je šefu izborne ove komisije, jel? Ali je dobar primjer korupcije, jer je taj odnos true, očigledno. Tu se, znači, obesmišljava taj ispit uopšte. Čemu taj ispit služi ako treba da se položi na osnovu urgencije, jel? Ali vi ovde opisujete još neke druge slučajeve. Recimo, kako to ide, opisali ste ovaj slučaj neke dve firme baš iz Pančeva, jel, koje su, u stvari, firme su iz Beograda, u stvari, jel, ali su isto pančevački akteri. I recimo onaj zanimljiv slučaj, ako se sećate toga, svakako iz 2012. baš od ovih majskih izbora, tih o kojima govorimo kad je Nikolić postao predsjednik, kada je pronađen onaj čuveni džak sa izbornim materijalom na misiji
sa biračkog mesta 57, osnovna škola Sveti Sava. Ta dva slučaja opisujete ovde. Kako, kažete nam, kako ide ta vrsta, da ne kažem, ping-ponga, jel? Ali tu se, recimo, dešava u praksi da se već gotovo, o tome vi naravno pišete mnogo više i u ovoj prvoj knjizi Oči i oči sa političkom korupcijom, da praktično, malte ne, gotovi predmeti koji treba sada idu u dalju fazu i tužilačke i obrade, da tako kažem, jel? Zapravo dolaze u situaciju, u praksi se dešava da se zapravo negde zagube po ovaj, fiokama u policiji ili u tužilaštvu, jel? Ili da se traže neke dodatne dopunske informacije, ili da se čeka, evo, nemoj, gde si sad našao to da pitaš šta će izbori, sad ćemo imati šta će biti posle izbora, kakva će biti politička, famozna politička volja da se neki slučaj istera, a čim imate, čim uvedete u igru političku volju umesto poštovanja zakona, već imate smrt vladavine prava. Da. Pa, eto, opisana su ovaj, dva predmeta, ovaj poznat celoj javnosti Srbije, krađa tih glasačkih listića ili navodna krađa tih glasačkih listića, ovaj, onako baš direktno iz prve ruke, od prvog trenutka, od te prve sekunde saznanja, kako to ide, kako ide ta manipulacija i kako se to gleda naspram tadašnjih relevantnih odnosa političke snage, odnosa moći i vlasti u tom trenutku, koji se jako brzo izmenio, jer je ovaj, to krađa bila između dva kruga glasanja za predsednika Republike. Ovaj, pa, šta bi sad ja tu mogao da kažem? Šta bi mogao da kažem iz svega toga? Nisam ja bio ne znam kakav heroj, ali u jednom trenutku je traženo da mi bez ikakvog osnova uhapsimo predsednika tog nekog biračkog tamo dela. Znači, kao, pišite rešenje o zadržavanju, to je ovaj faktički rečeno, žargonski rečeno, da bude uhapšen. Ja sam rekao ovako, ni Gestapo nije hapsio. Ja ovo neću da radim. I nisam naišao na otpor, ne znam šta bi bilo, ne znam šta bi bilo. Da mi je naređeno da to tako mora, nikad nisam bio u situaciji za 31 godinu da mi tako nešto naređuje. Ali zašto bi naređivao meni kad on ima već ljude koji uvo na ceduljici? Pa ti ljudi su tu. E, zbog toga su oni tu. I onda će on dobiti zadatak, rekao mu načelnik, šta radi? Piše mu što, kome piše? Pa rekao načelnik. Pa ti piši, ja neću da pišem. Znači, ja to neću da pišem. Rekao nekom drugom naredio. Eto, ja sam samo to rekao. Ovako ni Gestapo nije hapsio i ja to neću da uradim. Ja to nikome ne dajem nalog da to radi i gotovo. Ovaj. I kad vi istupite tako čvrsto i oštro, jasno, e sad, da sam ja bio na nekim većim pozicijama i da sam dobio neke teže neke naloge, kako bi se ponašao? Pa znate sad, to je hipotetičko pitanje, šta bi bilo kad bi bilo. Ali evidentno da na ta mesta nisam ni dolazio upravo iz tog razloga što su znali da ako im nekad nešto bude tako trebalo, on neće to da posluša i onda zbog toga on džaba sva njega znanja, iskustva, sposobnosti, to je džaba, nama trebaju ti neki ljudi koji su ušli na ceduljici i oni idu dalje. A ovaj predmet prvi, to je operativna akcija fasada, on je apsolutno nepoznat, znači on nigde nije izašao, to je jedan deo finansijskog kriminaliteta s početka 2000-ih godina, gde smo mi odradili to onako, znači maksimalno dobro, apsolutno koliko je ne moglo, nego koliko je trebalo, ali smo onda, kad je u pitanju veliki novac, ovaj, došli do jakih firmi koje su imale jasne veze sa više, ne sa jednom, nego sa više političkih stranaka, ali tih početkom 2000-ih godina smo imali taj, kako bih rekao, pluralizam političkih stranaka, znači to nije bilo ovako odvojeno i presečeno nožem, da imamo samo jednu stranku i da imamo ogromnu prazninu. Ovaj, onda smo imali ipak više stranaka i to su ljudi se, znači ti nosioci ekonomske moći, oni se pozicioniraju i vezuju se za neke nosioce političke moći, ovaj, i onda su išli tu negde izbori. Gospodin Zoran Đokić, ovaj, jedan od načelnika u MUP-u, pozvao je nas nekolicinu koji smo to radili iz Pančeva. Nije morao da nas zove uopšte,
mogu da održi strogo, ono, vojnički grubo. On nas je pozvao i krajnje ljudski nam je rekao da vi ste vaše uradili, sad idu izbori, posle toga vidjet ćemo šta će biti i posle toga više nikad ništa nije bilo. Znači, ja sam tu napisao, predmet je stavljen u mrtvački sanduk, pa je preliven topljenim olovom, pa je zakopano neki 100 metara dubine u zemlji i to u toku noći i ti, znači više niko to ne može da pronađe živi. Niko nikad više nije praktično pitao za to, a tu je izmaklo krivičnu odgovornost, pa jedno barem u tom trenutku 20-ak ljudi. Znate šta znači kad vas zaustavi saobraćajni policajac? Pa kad ste načinili neki prekršaj, pa kad treba da napiše neku prijavu, da platite neku kaznu. Pa onda tu sad idemo neko moljakanje ili ne znam, pozivamo se na nekog, pa objašnjamo nešto, ovo pono, pa sad on tu učini, progleda kroz prste, neće to da podnese ili ne znam. On je sam za sebe izvršio krivično delo. Jer on ne sme više da bude bolećiv, on je utvrdio prekršaj i on mora da ga sankcioniše do kraja. I malo pa imamo uhvaćen negde saobraćeni policajac za tako nešto, uhvaćen neki policajac drugi, uhvaćen neki carinik, tako 10, 20 evra, 100 evra, tako nešto malo. Ovdje imamo grupaciju 20-ak ljudi, sve spremno, mislim sve spremno, dovedeno do tog, skoro do tog finala za hapšenje i to sada stoji. Pa koliko to košta? Taj što je zadržao to. Koliko to košta? Policajac može da onako sažali se, pa kaže, ajde, ništa strašno. Ili nekog zna, pa kaže, ajde, znamo se. Ili, ne, neko mu plati piće, neko da mu 10 evra, 20 evra, 100 evra za nešto. Jer ti nije mi da ti dam 100 evra, nego da idem kod sudije, ne znam tamo će da me košta koliko. Znači, ima neku cenu. Ima neku cenu, tako, svi znamo, živimo u realnom svetu. A koliko ovo košta? Koliko ovo košta? Znači, i ovo ima neku svoju cenu. E, ta cena, malo ti načelnici iz MUP-a uzimaju direktno mito da bi tako zadržali. Nije da ne, ali malo. Ali ovde cena mnogo veća. Koja cena je ovde mnogo veća? Koja cena je ovde mnogo... Koja je plaćena ovde cena? Pa ovde je plaćeno vladavinom prava. Znači, ovde je narušena vladavina prava i srušen taj sistem. Znači, na tom jednom primjeru, a i pre toga još koliko. A tek nakon toga, znači, taj slučaj je onda smešan na osnovu ovih drugih slučajeva od 24 spornih privatizacija i ovi drugi posle njega, a šta nas čeka tek narednih godina, Bog neka nam je u pomoći. Ovo je sad zanimljivo što je Siniša rekao s više strana. On, naime, ovde u knjizi piše o tome, kaže da zapravo što se više priča u javnosti o borbi protiv korupcije i kriminala, mada je Siniša opet tu izričit, korupcija spada u kriminal, jel? Nema potrebe da se priča korupcija i kriminal, pošto je korupcija kriminal, jel? Znači, što god se više o tome priča, zapravo ta priča u javnosti zapravo služi da unese šum i ono, rasprši maglu. Da zapravo prikrije pravo stanje, da što više pričamo o tome, zapravo vladavine prava sve manje ima, jer kada bi ona postoje, uopšte ne bi bilo potrebno da se o njoj priča. I s druge strane, vidimo da taj kontinuitet prisustva te vedete je kategorija. Znači, da li je naše društvo stiglo da je perverzija dostigla tolike razmere, da su zakon, pravda, zakon, pravo, poštenje i moral zapravo nepoželjne kategorije? Pa, tako se čini danas da to jeste, zapravo da suštinski jesu nepoželjne kategorije, ali da političari, politička moć nastoje da iskoristi zloupotrebi sve te kategorije kako bi svoju moć dodatno ojačala. Mi kad pričamo o borbi protiv korupcije i kriminala, mi sad imamo obračun sa kriminalnom grupom Belivuka, na primer. Ali imali smo i 2012. I pre 2012. ova sadašnja vlast došla je na krilima borbe protiv korupcije i kriminala. I za te svrhe ona je mobilisala značajne resurse. I ne samo u okviru svog biračkog tela, nego i u okviru policije, službi bezbednosti, zato što su svi osjećali da je negde to potrebno našem društvu, da se mi svi negde razračunamo sa korupcijom i kriminalom i da postavimo negde ovo društvo na zdrave temelje. A zapravo o čemu se radilo? Radilo se o tome da politička moć zloupotrebi tu krilaticu zarad dodatnog svog jačanja.
I o tome je i gospodin Janković pričao u svojoj prvoj knjizi, a i ovde možemo i u drugoj knjizi da vidimo. Da se zapravo radi o tome da političari zloupotrebljavaju ono što građani žele zarad sticanja jačanja svoje političke moći. I mi sad trenutno živimo u stanju ono što je Evropska komisija, Evropska unija nazvala zarobljena država, ono što je za nas, za građane, možda onako prevedemo, to su otete institucije, institucije koje su u potpunosti instrumentalizovane, koje su stavljene u funkciju političara, ili kako gospodin Janković kaže, u funkciju vedete. Tako da to je veoma jedna loša situacija i tu prva žrtva predstavljaju institucije bezbednosti, zato što one poseduju jako velike instrumente, resurse koje mogu da uvećaju političku moć, a onda one kasnije, prvo su žrtva, ali onda one kasnije postaju i jedan od glavnih instrumenata i aktera u toj političkoj korupciji i jačanju političke moći. Ovo je isto jako zanimljivo, ali pričat ćemo o tome još nešto kasnije, o toj zapravo preuzimanju, kako izgleda to političko preuzimanje MUP-a, ali to ćemo nešto kasnije. Siniša, hteo sam da vas pitam, evo baš na apropo te priče o tome da što se više priča o vladavini prava, da je zapravo sve manje. Ovde spominjete da je državni sekretar MUP-a Božović, jel? Isto o tome vrlo često i vrlo rado priča na raznim seminarima, okupljanjima, susretima policijskih policajca iz zemlje, iz regiona, iz sveta, iz Evrope, ali takođe i predsednik Višeg suda u Beogradu, koji je u jednom intervju pre nekoliko meseci rekao da nema nijednog slučaja aktivnog, da kažem, političke korupcije pred sudovima u Srbiji, i da kažem, te visoke političke korupcije, a i bivši ministar Stefanović je o tome rado pričao da je učinjen na taj raskid između organizovanog kriminala i državne strukture, jel? Kako je to, dakle, da li je to moguće, šta vama govori naš svakodnevni utisak, da kažem, ili ono što pratimo iz medija, da ne pričamo o tome kakav utisak o tome imaju profesionalci, jel? Da li je moguće živimo u zemlji u kojoj, opet je retoričko pitanje, nije ni jedan slučaj visoke političke korupcije sudski, kako da kažem, tretiran? 2012. godine je formirana nova vlast, koja je, kao što smo rekli, došla i na krilatici borbe protiv kriminala i korupcije. To smo rekli, to je neakademski izraz, ali on opstaje u javnosti. I onda smo imali osnivanje radne grupe za 24 spoljnih privatizacija, što je bilo obećanje, ono, obećali smo narodu, ajde da ispunimo sa to. Znači, odmah da kažem, to obećanje je bilo lažno 100%. 100% je bilo lažno obećanje, iako sam ja u njega duboko poverao, a i veliki broj nas, policijskih službenika, pre svega koji smo bili tamo u toj radnoj grupi za tih 24 spoljnih privatizacija. Ja sam to prilično detaljno opisao u prvoj publikaciji. I onda imamo 2013. godinu kada se državni sekretar, gospodin Božović, koji je opšte poznat u javnosti, oglašava na nekoliko, on je doktor nauka, on se oglašava na nekoliko naučnih skupova gde govori o tome. Pa, rekao bih nekim žargonom, tu smo imali malu debatu, ja i dr. Petrović, oko toga da li on iz MUP-a kao političar on možda priča što god hoće. On možda laže da baljezga, da lupa gluposti, da bilo šta. Ali ako dolaziš iz MUP-a, ako si potpisan kao iz MUP-a, e, to sad više ne možeš. Mislim, možeš. Možeš. To se pokazalo da može još gore. Verovatno ćemo još gore i da vidimo. Ali ne bi trebalo, barem u toj nekoj ranoj fazi, dok to sve nije otkriveno, još nije otkriveno da je kvaran zub. I mi smo to, naravno, kao profesionalci, pitate, radili tamo u radnoj grupi i videli smo da je sve to puklo. I videli smo da smo dovedeni u zabludu, da smo iskorišćeni, zloupotrebljeni. Samo smo čekali trenutak kad će narod da vidi. Narod to još uvijek ne vidi. Dobro, narod je veliki organizam, vidjet će on to kad bude trebalo i zna to narod, da mi ne govorimo šta narod treba da radi.
ali morate da živite dalje, imate predmete koje treba da se rade i vi radite sa nekom nadom da, Bože moj, u MUP-u su pošteni, ministar je pošten, predsjednik vlade je pošten, predsjednik države je pošten, pa valjda će nam dozvoliti da zakon sprovedemo, da pohapsimo tu bandu što smo otkrili. A banda je bila, boga mi, mega banda. Znači, i sad imamo Božovića koji priča o tom. Pa šta da vam kažem? Mislim, smijeli smo se. Smijeli smo se i govorili, pogledajte ovaj priča. Gledajte ovaj priča. I to mediji objavljuju. I to imate dnevnik i ono objavljuje. On kaže, uspostavljen je sistem vladavine prava, suzbijana je korupcija, otkriveno je ovo, otkriveno je ono. A nama predmeti stoje, ne daju nam da idemo na teren, izbacuju nas iz kancelarije, oduzimaju nam kola, ukidaju nam doručak, ručak, večeru, zabranjuju da idemo u WC, samo da je oteraju goste. I tako su nas na kraju oterali kući i to je sad neka druga priča, da ulazim u to. Sad imate izjavu ministra Stefanovića koji dolazi 2014. Imamo nove izbore, da potvrdimo tu sad našu novu moć koju imamo, mislim i koju imamo, ja je nemam, niti takvu želim, ali oni koji su je tada imali, oni to potvrđuju na izborima 2014. godine i Dačić koji je bio ministar unutrašnjih poslova, naravno gubi više sve te ingerencije, gubi taj deo, masni deo kolača političke moći, dolazi ministar Stefanović koji posle nekog vremena izjavljuje da je raskinuta veza između kriminalaca i političara i to, kako je on to već definisao, malo trapavo. Znači, verujem da sam piše svoje govore, jer nema tako bezazlenog čoveka koji bi od profesionalaca mogao da napiše tako nešto što je, ovako bi rekao, pa delo je i krajnje glupo. Bez dalje ikakve razrade toga. Čekaj, ako ste raskinuli tu vezu, znači da je postojala. Znači, ako je ta veza postojala, to znači da je to veza kriminalna, jer o njoj se govori. To znači da su izvršena krivična dela po krivičnom zakonu. I to znači da oni treba da odgovaraju za to. Pa gde je priča dalje? Šta, oni se držali za ruke, raskinuli smo vezu. Pustite se, deco, za ruke. Oni se pustili i gotovo. Mir, mir, niko nije kriv. I to tako figurira. I to prenose mediji opet. To imate udarni dnevnik RTS-a. To se govori o tome. I nema nikako kritično pitanje. Znači, da pita neko, ale bre, čoveče, šta si ti rekao, šta je ovo? Jeste raskinuli vezu? Pa koju vezu ste raskinuli? Pa ko će mi tu vezu? A s druge strane, šta je uradio? Šta je uradio krajnje efektno? Pa on je rasformirao tu radnu grupu. Da bi rasformirao predmete, ne radnu grupu. Da bi zaštitio kriminalce koje je radna grupa otkrila. Da bi kriminalce stavio sebi u sistem, u svoju funkciju. I onda smo videli dalje kako se razvija i dalje osjećamo to svi na svojoj koži. Najveći deo naroda, neko manje, neko više. Nažalost, mnogi to osjećaju, ali ni ne znaju da osjećaju. Siniš tu najmao te događaje, zapravo, a evo da ih se samo ukratko podsjetimo, praktično, izbori su bili 2012. i ponovo 2014. ali to su bili vanredni izbori posle svega dve godine, jer zapravo bez ikakve neposredne, realne potrebe, nije para vlada, jer nije skupštinska većina ostala bez nadprolišnog broja mandata poslanika, nego je zapravo upravo bila ta politička igra da se SPS kao koalicioni partner zapravo potisne, da mu se umanji politička moć i da Dačić više ne bude premijer, nego je postao ministar spoljnih poslova, jel? Da. A da se zapravo na mesto ministra spoljnih poslova dovede drugo lice iz SNS-a, jel? Vi ste ovde opisali zapravo kako je išla ta tehnologija, dakle, tehnologija, da kažem, preuzimanja MUP-a ili kako bismo rekli, ono, rušenja MUP-a, jel? Okupiranja. Ili okupiranje, da. Okupacija. E, pa vi ste tu opisali, zapravo ste definisali, da kažem, tri koraka, jel? Prvi je taj, da kažem, politički angažman i to sve što prethodi samoj operativnoj delatnosti preuzimanja MUP-a, da tako kažem. Druga stvar je, dakle, dovođenje novog ministra, smena ovih tadašnjih načelnika uprava po MUP-u, to jest oni su bili u činu generala. Generala. I na kraju zamena neposlušnih ili nepouzdanih, ili onih za koje se ne zna kako bi u kojoj situaciji reagovali, lojalnim, poslušnim i ono kooperativnim, saradljivim našim ljudima. Jel? Kako je išla ta procedura? Jel? Šta se tu sve dešavalo? Vi ste još tada, još ste bili aktivni, još ste bili u službi. Pa eto, vi ste dali to baš onako sažeti rezime u ta neka tri koraka. Sad možemo da razrađujemo svaki od njih i ja sam se potrudio da to razradim u nekoj meri i da ne bude preopterećujuće. Naravno, početak
od ministra. Prvo, što kažete, nije bila potreba realna ta neka politička potreba za tim izborima, osim toga što, znate, politička moć stalno mora da se hrani i stalno mora da se razvija, ne može da stagnira. Čim stagnira, ona pada i bori se za prostor i onda je to bio sukob između tada dve najjače političke stranke, tada. Sada više nema dve najjače, ima samo jedna i više nema, ovo je sve drugo ništa. Znači, sukob između te dve najjače političke stranke i njihova dva lidera, kako će se to prelomiti, tu ima sad puno nekih detalja, ali uglavnom, eto, neke dve godine su prošle i onda je pokazala ta neka statistika da je narod obmanut i da je narod zaista poverao u to da se nova vlast obračunala sa kriminalom i korupcijom, kako to oni kažu, zato što je bilo božjeg nekog broja hapšenja, Anonimusa smo se nahapsili. Imali su oni svoju odgovornost i tako dalje, ali su oni bili treća liga od onih koji su trebali da budu uhapšeni, a za koje smo apsolutno dokazali. Eto, narod je u to poverovao i onda su bili ti izbori i ovi su osvojili onda tu apsolutnu većinu, kako se to kaže, i ide sad sa svojim ministrom. Znači, jel, više nije moglo da se ima takav uticaj na ministra koji je iz druge stranke, nego svoj ministar. I ministar, znači, doktor nauka sa privatnog nekog fakulteta, beše u Sava centru, čovjek išao na predavanja, ne znam, i mediji su o tome dosta pričali. Ako se sjećate, doktor Nebojša Stefanović, doktor ekonomskih nauka, neka doktorska teza, nešto, ne znam, lokalna samouprava, ne znam šta beše, postao ministar ekonomije, ministar za lokalnu samoupravu, ministar ne znam čega bi mogao da bude. Ne, on je postao ministar unutrašnjih poslova. Pa sama ta činjenica. Znači, više ništa ne trebamo da gledamo. Samo se vratimo tada u to vreme i kažemo ne, rušimo figure, ne može ovako. Ne može, ovo nije igra. Ovo nije igra, ovo je krađa. Ovo je krađa. Šta taj čovek zna? Eto, ja to nisam napisao u knjizi, imam te neke detalje, možda ako bude neka druga publikacija. Opet, mediji objavljuju udarne vesti, RTS objavljuje dnevnik. Prva vest, novi ministar unutrašnjih poslova posetio policijsku stanicu Stari grad u Beogradu. Oni guvili ko malo dete pionire kad uvedete, pa im pokažu onaj komandni centar tamo gde se tlucaju one lampice i ono gde zuji i šta ja znam, ima neke kamerice, nešto, i tu onaj čika jedan ima pendrek i ovako lupka sa njim i onda on tu gleda, on im pokaže pištolj i sve to. I on je tu u razgovoru, kako su to preneli mediji, to nisu mediji, naravno, da ne vređam medije koji su ovde prisutni, on se upoznao sa životom, radom, organizacijom, ustrojstvom, istorijatom i ne znam čime sve, ovolika mu glava, on se upoznao s time. Šta zna? A onda imamo ministar ili gaf, to sam opisao, gafovi ministara. Gafovi. Čovjek ni pet ni šest, nego izađe na televiziju, opet u dnevnik i kaže, traži se tamo neki begunac, da ne ulazim u šta. I on kaže, mi smo ga locirali, mi znamo gde, on se nalazi u Turskoj. Pa molim vas. Pa to policajac, pozornik, pa ne znam ko ne bi uradio, ne znam koji najniži neki koji je tek juče završio policijsku školu. Pa to deca kad se igraju žmurke, pa oni to ne govore. Znači, i nekoliko tih njegovih gafova koji su imali. I šta taj čovjek, zašto je doveden? Da se bori protiv kriminala. Pa taj ne zna da legitimiše jedno lice na ulici, ne zna da uradi. Šta zna? Ništa ne zna. Pa zato nam takav treba. Pa i on je ušao na Ceduljici. Ceduljica je ta bila u Sava centru samo za njega. Znači, onda je došao i šta mu je bio zadatak? Pa staviti pod kontrolu MUP da niko ne sme da radi ništa drugo, rasformirati radnu grupu, rasformirati predmete i zaštititi te ljude kod kojih smo mi išli svakodnevnu kontrolu i koji su mislili da će biti uhapšeni u startu. Vrlo brzo se pokazalo i oni su ta nama jasno stavili do znanja u nastavku kontrola da su oni sredili, da oni neće biti uhapšeni, do toga nema ništa, da ostajemo samo u korektnim odnosima i tako dalje, samo vi nosite hrpe papira i sve to radite. Pišite prijave, to ništa, nema nikakve veze ni sa čim. Znači, to je on uradio svoje. A šta je njemu tu smetalo MUP-u još? Znači, MUP je pak mnogo veliki, vi ste doveli jednog. A taj jedan, znači, koliko god hoće da radi nezakonito i koliko god bi drugi ljudi, znači, treba spustiti to niže. On je bio u velikoj senci iskusnih policijskih vukova koji su prošli sve moguće živo. Znači, mnogi od njih i ranjavani i po terenama krvarili po onoj bivšoj velikoj Jugoslaviji, gde sve policija išla i na kojim mestima su se oni nalazili tokom svojih radnih karijera. Znači, ti ljudi ne bi dozvolili da narušavaju svoj linč i integritet. Hajde, kršiti zakon ili sve to. Oni su mu smetali jako mnogo. Bio je u toj senci. Šta uraditi?
Pa poseći to što pravi senku. I smenjeni su generali. Znači, koja je to bila zloupotreba toga? Zloupotreba pre svega osjećanja. Znači, zaboravili ste, verovatno, to je zaista bilo jako davno, smena pet policijskih generala. Znači, počinje vanrednim obraćanjem tadašnjeg predsjednika Republike, koji je bio da drži konferenciju Saveza za nacionalnu bezbednost i govori o tome ugrožena nacionalna bezbednost zemlje. Naravno, mi slušamo te vanredne vesti, bože moj, šta se sada dešava? Opet NATO pakt će da nas bombarduje, neko da nas napadne, agresija. Verovatno Marsovci će da se iskrcaju na Srbiju, napad zemaljsku kuglu će se izvršiti preko Srbije. Znači, svi treba da budemo u pozornosti, da vidimo šta je, čekamo konferencija za medije, direktno uključenje, posle podne mi kući, svi buljimo televizore, gledamo. Znači, to bombarduju se s tim informacijama da bi najmoćniji čovek, ovaj koji je i tada bio najmoćniji čovek i sada u Srbiji, sa te pozicije na kojoj se on tada nalazio u pozadini iza njega sa direktorom policije koji je nešto tu nemušto odgovorio na neko novinarsko pitanje, znači nije mogla se razaznati ni neka njegova jedna reč, direktora policije što je tada rekao, ovaj najmoćniji čovek, gospodin Aleksandar Vučić, govori o tome da se menjaju policijski generali jer se ne bore protiv narkotika. Za samo sad dva vremena se od onog napada ugrožene bezbednosti da je predsjednik države govori o tome da štite, oni štite poštene policajice, oni neće da dozvole da se obesmisli policijski rad. A upravo ga oni obesmišljavaju. I oni smenjuju generale. Zašto? Odaju tajne narkodilerima kad su hapšanje. Nemoj da hapsimo, kaže, sa gram dva, da hapsimo sa kilo, sa tonom da hapsimo. Neko dojavljuje. Ko dojavljuje? Generali dojavljuju. Pa ako generali dojavljuju, molim vas, dajte vi meni jednog generala, dajte mi sve, samo nemojte jednog, jedan iz Pančeva, znamo ga, to nije u redu da radimo ljude koje odlično poznajemo, to je apsolutno ispravno. Dajte mi ostalu četvoricu, ja ću da proverim, naravno sa ljudima koji su sa mnom u timu, i da podnesem krivične prijave protiv njih. I ako ima nešto, oni ne smeju da izbegnu zakon. A ne sad oni dojavljuju, šta, jel oni dojavljuju ili ne dojavljuju? Šta, oni se menjaju zbog čega? Znači, ako je to pet generala, kakve veze imaju? Pa nisu u svih pet resora nisu zaduženi se bore protiv narkotika. A onda pitanje general Milović, poznat u javnosti kao general Papaja, on se menja, ali on ostaje. Zato što ima još posla, on ostaje u MUP-u i to kaže, to se kaže na televiziji, to kaže najmoćni čovjek, kaže, ne, on ostaje, on samo se menja, on više nije general, on ostaje, ima mnogo posla. Mislim, kakvo vređanje, kakvo poniženje. On ostaje u neku šestu kancelariju, s njih nekoliko. Znači fikus, više ga niko ne gleda, ne zazire, ne dolazi kod njega. Kakvog posla ima? Nema nikakvog. Ima posla, ima kriminala. Nema, oni se sklanjaju. I sada imate doktora Nebojšu Stefanovića, doktora ekonomskih nauka i Sava centra koji više nema problem. Više nema problem nikakav, više nema senke, ko će senku da mu pravi. Znači svi ovi dole koji su niži, svi oni gledaju, pa ako su ovako prošli generali, pa kako ćemo da prođemo mi? Šta sad radimo? Sprovodimo zakon. Pa znate šta? Pa mislim, vi ste to mogli da uradite, sprovodite zakon. Mislim, ne znam čime bi mogo da uporedim. Pa nema zakona, tu više zakon ne postoji. Postoji zakon za sve male prestupe, sve male prekršaje, za mala krivična dela, sve to postoji. Za ovo što je pravo, znači to više zakona nema. To je sad apsolutno jasno svima. I to bi sad moglo da se priča. Tu ste još rekli da je... Dakle, kako je išla ta tehnologija, da kažem, preuzimanja MUP-a, ali je zanimljivo i da je u ovoj trećoj fazi postavljanja, da kažem, poslušnih i podobnih kadrova, jel, da se naročito ističe čuveni slučaj Hrkalović, jel, koja je bila postavljena zapravo za sekretarku uprave za kriminalističke policije, što je zapravo jedna administrativna dužnost, jel? Daleko od toga da je bilo kakva, ono što kažete, što biste rekli, ovlašćena lica, službena lica ili ikakav... operativni, da, nego to je prosto jedna tehničko-administrativna pozicija, jel? Međutim, svedoci smo da je ona uspela, ono, očekujte nemoguće, jel? Očekujte neočekivano. Da se pozicionira kao izuzetno moćna i uticajna službenica MUP-a, jel? Sve dok nije opet smenjena pre, evo sad, skoro dve godine, jel? I sada ne pominje opet šta je javnost uspela da sazna o tome kako se ona tu pojavila, jel? A imamo i ove druge slučajeve, opisujete... Već, kako bih nazvao taj slučaj, ono mitski slučaj rušenja u Savamali, jel? Evo, prošlo je punih pet godina, koji pokazuje apsolutnu smrt pravnog poretka. Znači, ne samo da je pao MUP, nego tu je potpuno
Da li je moguće da Srbija kao suverena država u centru svog glavnog grada ne može da garantuje suverenitet? Da je prosto nestao ili ispumpan ili ono potisnut suverenitet Srbije iz centra svog glavnog grada? I opisali ste još i ovaj slučaj prošlogodišnji o ovim demonstracijama ispred Doma Narodne skupštine iz jula prošle godine, koje su počele krajnje mirno i prosto ono, ovi protesti građana zbog ovih najave novog uvođenja mera borbe protiv korone, ali su se završili u stvari vrlo nasilno. Opišite nam malo te, prepričajte nam zapravo šta ste tu u knjizi o tome pričali. Pa evo, gospođa Krkalović, koja je bila toliko u medijima od svog dolaska na to mesto, znači uvek je uredno uz njeno ime i prezime išlo to da je ona bila sekretar uprave kriminalističke policije. I eto, znači, krenulo se s nekom pretpostavkom da će sprovoditi zakon, znači, poštovati zakon. Ali nigde nemamo tu analizu dublju da kažemo sad, dobro, ona je na tom radnom mestu, ali šta po sistematizaciji radnih mesta to radno mesto obuhvata po papirima, a drugo, šta je to u realnom životu, kako se to u realnom životu prenosi u MUP-u, šta je to? Znači, sad neko kada čuje ovako, ko čuje, neko, znači, šta je ona? Sekretar UKP-a, Uprave kriminalističke policije, nešto visoko. Znači, ima tu neki načelnik, on je general, ona je sekretar. Znači, ona je, to je tu negde. To je nešto što je tu. Međutim, kao što ste rekli, najjednostavnije rečeno, to je radno mesto administrativno, izvršilačko. Ona nema nikakva izvršna ovlašćenja. Ona nema nikakva naredbodavna ovlašćenja. Ona nema nikakvo zakonito pravo na jednu informaciju, ozbiljnu informaciju o kriminalitetu. Ona ima pravo na informacije o broju radnika, sistematizaciji radnih mesta, o nabavci kancelarijskog materijala, o radu kafe kuvarica, bifea, o tim stvarima. Znači, sticajem okolnosti, ono ima ovlašćenja, ovlašćeno radno mesto, da bi imalo beneficiju zbog penzija i tako dalje. To se nekako zadržalo, inače to ne bi trebalo da bude. I onaj koji je bio prethodno na tom radnom mestu, čovek koga ja poznajem jako dobro, zajedno smo studirali, znači pre mnogo, mnogo decenija, policajac koji je prošao od sektora, od policijske stanice, od gradskog SUP-a Beograd i onda u neko kasnije doba, ono kao eto, pred penziju, na neko mirnije mesto sa nekim širokim znanjem i iskustvom, da eto, može da raspodeljuje kada stigne kontingent automobila, da može da radi na ustrojstvu depeša, informisanju načelnika, da pomaže i da, znači, bez... On nije imao ni jednu informaciju o kriminalitetu. Niko u tu kancelariju njegovu i u to radno mesto nije išao da mu donese informacije, niti je neko očekivao od njega da dobije instrukcije, niti on mogao da naređuje bilo kome, niti je on hteo, niti je smeo, niti je to. I sada taj čovek odlazi u penziju i vi dovodite nekog koji nema nikako radno iskustvo u MUP-u. Ima šest meseci u BIA. Pa za šest meseci u BIA šta može da se nauči? Možda naučite gde je ulaz u zgradu, možda naučite gde je WC, možda naučite gde je kadrovska služba, možda naučite gde je restoran. Za šest meseci. Mi smo imali u Panču u prirodnom kriminalu jednog čoveka koji je radio šest meseci. I napustio. Radio SUP-u, ali ne opraćen. Imao fakultet, pametan čovek, ajde u prirodni kriminal. I radio šest meseci. I ja sam mu bio šef. Posle jednog godinu dana on je tražio potvrdu da ostvari neka svoja prava, da to bude kamen temeljac, da ima radno iskustvo u MUP-u toliko ukupno, ali šest meseci na ovlašćenim poslovima. Znate šta sam ja njemu napisao u toj potvrdi? Da on ima radno iskustvo od nula dana, jer je on šest meseci bio u svojstvu pripravnika i učio i ništa nije naučio. I takva potvrda je njemu otišla. Pa šta mislite kad je negde podneo? Pa hvala Bogu da nije nigde ni podneo. E, takvu potvrdu je trebala da dobije i Dijana Hrkalović kad se zapošljavala u MUP-u. Isto takvu potvrdu, za šest meseci da je naučila. Ali eto, mi kažemo, naravno, to nije vaše mišljenje, vi ne govorite onome što vi mislite. To u javnosti je izrečeno više puta, da, ona je radila šest meseci u BIA, da, vi kad dođete, to on imam sve, daj odmah vi to, sve naučiti to. Pa to je 10 godina treba da jedete
policijsku ili biomsku so. 10 godina. Pa kad pojedete džak policijske soli, e onda možda pričamo nešto. Znači, i vi sada, onome ko treba da vas operiše, koji nije prošao pored medicinskog fakulteta, koji radi u nekom crvenom krstu, 6 meseci izdavao, ne znam, staru odeću za siromašni, ne znam šta. I sad vi njemu posvetite svoj život. Sad je on majstor. Beli mantil, doterano, lepo, ordinacija, fenu, doktor. Znači, to je lepo da... Znači, dajte, molim vas, pa nećemo pustimo da nam kreći. Pa idemo da popravimo auto stari koji imamo, pa mi pitamo kakav je ko majstor. Pa šta taj zna, kad je počeo da radi to? A ovde damo nekome i onda vidimo šta se dešava. Znači, MUP ne postoji. MUP ne postoji. Ako mogu da se... Naravno, naravno. Da. To je definitivno priča oko Dijane Kahalović, je definitivno priča oko Ceduljice i priča oko neformalnih uticaja koji postoje u sektoru bezbednosti. Znači, ona je došla u MUP sa autoritetom koji je crpila tamo negde od Aleksandra Vučića, možemo sad da pretpostavimo, i na tim, na osnovu tog autoriteta, ne na osnovu autoriteta znanja, na osnovu iskustva koji se stiče, kao što je i gospodin Janković rekao, mukotrpno više godina, ona je zapravo nastojala da zavodi red, odnosno da sprovodi volju političkih moćnika. I to se dešavalo. I onda vi imate neformalne grupe koje u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova deluju i rade i koji služe ne da bi sprovodili zakon, nego da bi progonili političke neistomišljenike. I onda mi imamo sad tu jednu situaciju i ne radi se to samo o MUP-u. Znači, ovde se radi o jednoj situaciji, mi to iz civilnog sektora zovemo debilizacija državne uprave. Da su ljudi politički podobni koji hoće da sprovode političku volju, postavljaju se na pozicije vlasti, moći, ali i vlasti, formalne moći. Znači, vlast jeste formalna moć, institucionalizowana moć. Ja ću vam navesti primjer oko poreske uprave. Tamo imamo bivši kadar BIA. Današnja ministarka pravde je takođe potekla iz Bezbednosne informativne agencije sa isto jako malo staža u Bezbednosne informativnoj agenciji, ali imamo i VD direktora, čelnog čoveka Uprave za sprečavanje pranja novca, koji isto tako potekao iz Bezbednosne informativne agencije, koji umesto da se bavi krupnim slučajevima pranja novca, on i sleđuje i prikuplja podatke o tome šta radi organizacija civilnog društva. Da. I to je politička priča. I to je, dakle, neko se zameri nekom tamo, kritikuje političare na vlasti i onda on dobije zadatak da on sve resurse institucije upregne kako bi tamo oni isleđivali te kritičare vlasti umesto da se bave ozbiljnim slučajima, ono što im ustav i zakon kažu. Pre nego što budem prepustio podijum vašim pitanjima, imam samo još jedno i jednu konstataciju. Naime, kažete, dakle, prvo, naravno, sad imamo bar neki malo bolju predstavu o tome da je okvir ili polje bezbednosti daleko šire od onoga što nam se na prvi pogled možda učini da je bezbednost, jel? Suša je bezbednostni problem. Ili ne znam, što kažete, poreska, ono, kretanje novca i takako, jel? Ili, ne znam, zapravo depopulacija, smanjivanje broja stanovništva, najozbiljniji zapravo bezbednost. Znači, nije samo bezbednost ono kad mislimo to, koliko je puške, pištolji i Kosovo, jel? Nego ima daleko ozbiljnih bezbednostnih problema s kojima se suočavamo svakog dana, jel? Ali kažete mi još jednu stvar na samom kraju, kako vam se kao uredniku knjige čini, a evo, mogli ste čujete kako se Siniša priča, kako vam se kao uredniku knjige čini Sinišin stil? Jer, recimo, ja sam čitajući knjigu stekao utisak da je vrlo često vrlo duhovit, u smislu ironičan, sarkastičan,
ali nikad zajedljiv. Ja nisam tu našao nijednu zajedljivu tezu, da kažem, ali vrlo ovako satiričnih, ima puno satiričnih momenta, jel? Kako vam se čini stil? Ja mislim da je stil odgovarajući za naše ljude, dosta je prijemčiv i nije suvoparan, što je veoma bitno. Vi kad pričate o vladavini prava, sad vi očekujete dosta suvoparan jezik, različite definicije. Ja sam i Siniši rekao, najbolja definicija vladavina prava iz iskustva čoveka koji dolazi iz policije je priča o tronošcu. Kad vi izmaknete da. Onu jednu nogu koja predstavlja, Siniša je to predstavio kao policiju, ta stolica pada. Bez obzira što su one dve noge, nogare jako čvrste. I što ih ima više. I što ih ima više, ali ta prva nogara, znači sve to pada. Dakle, bitan je sistem i taj, kako se to često i danas je to jeste popularno, taj sistemski, holistički pristup. Znači, ne možemo mi da pričamo o bezbednosti, vi ste pomenuli, nije bezbedno samo broj pištolja, broj bombi, broj aviona, to je mnogo širi pojam. I u tom smislu to jeste značajan doprinos gospodina Jankovića, koji je sa ovom knjigom nastoje da popularizuje i mislim da je uspeo da na jedan dosta prijemčiv način prikaže ljudima šta jeste vladavina prava i koja je uloga Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno policije u svemu tome. Ali bezbednost definitivno jeste širi pojam i kod nas je običajalo da se priča o bezbednosti kao državnoj bezbednosti, bezbednosti vojske ili policije ili nosilaca državne vlasti, ali šta je sa građanima? Naravno. I ko to utiče na naš kvalitet života, recimo? Ozbiljan bezbednostni problem je da li će, ne znam, za 20 godina biti moguće isplaćivati penzije, recimo. I to, ali između ostalog, vi ste pomenuli ljudi napuštaju Srbiju, sve se manji broj ljudi rađa u Srbiji. To je srž bezbednosti. Biološka bezbednost je srž svake bezbednosti. A mi smo to negde zaboravili. A sada se ne vratimo na kvalitet života, zdravstvena bezbednost, pogotovo sad u vreme korone. Koliko ljudi može da ostvari pravo na zdravstvenu zaštitu? U državnim institucijama, u zdravstvenim državnim institucijama. Ili se sve svodi na to kako se ko snađe, koliko ko ima privatnog novca da obezbedi. Ili opet koga ko poznaje. Koga poznaje i preko tih. I recimo, samo uzmite kod nas koliko vam je javno zdravlje ili pitanje zaštite životne sredine, koliko su ozbiljna bezbednostna pitanja. Evo. Ali, evo na samom kraju, a očekujem neka pitanja i od kolega i koleginica, videli ste sigurno juče vest iz glavnog grada Austrije. Naime, tamošnji, oni to već zovu, formulacija je antikorupcijske vlasti u Austriji, su pozvali aktuelnog kancelara Sebastiana Kurca da se javi na raport, da podnese izveštaj, da da izjavu o tome, o sumnji da je parlamentarnu komisiju koja je pre dve godine istraživala čuveni slučaj Ibica, sada vas ne gledam time, mada pogledajte o čemu je tu bilo reč, pala je vlada pre dve godine, naime zbog toga što je tadašnji potpredsednik vlade Štrah iz ove stranke Slobode i pravde trgovao uticajem na Ibici i sa nekim ruskim biznismenima. U fazonu podržite vi, dajte neku kintu za našu stranku, a ja ću da vam obezbedim državne ugovore za državne pare vašim firmama, jel? I neko je to snimio dok su oni bili na Ibici i zbog toga, naravno, dve godine kasnije, to je bilo 2017. dve godine 2019. opet ono nekoliko dana, 5-6 dana pred izbore u Austriji, je se taj snimak pojavio, čime je taj Štrah bio potpuno kompromitovan, a Kurz davao izjavu o tome šta o tome zna. E sad, posle dve godine od tih događaja, antikorupcijske organi u Austriji ga zovu ponovo, znači to sumnjaju da nije rekao sve šta o tome zna. Znači, mi živimo, znači u toj zemlji žive građani, Austrijanci, koji u realnom vremenu njihovog aktornog kancelara, njihova tamošnja vlast zove na dodatne ispitivanje. I to nikome nije čudno, to je, on će se naravno odazvati pozivu tog antikorupcijskog tela da ponovi izjave, jel? Pazite, da li je tako nešto zamislio? Da li mi možemo tako nešto zamislimo kod nas, jel? O, sada trenutno.
Može, u crtenom filmu. Mislim, možemo da zamislimo, jel? Srbija, crteni film. I imate drugu vest od juče isto, iz Pančeva, da je zapravo, da je tužilaštvo naše osnovno povuklo jer je obustavilo postupak zato što je našlo da nije bilo nikakvih elemenata krivičnog dela tokom letošnjih protesta radnika ATP-a ispred autobaze na Vršačkom putu, jer je tom prilikom neki pripadnik ono firme privatnog obezbeđenja udario kolima jednog od bivših radnika ATP-a koji se zatekao ispred, koji je bio tamo na protestima ispred autobaze, jel? I sad, to je sad opet da se ne vratimo na početak priče zapravo kako obezbediti pravdu, jel? Kako da se pravda zadovolji kod nas, recimo u Pančevu i u Srbiji, u uslovima u kojima vladavina prava je nije ni na kolenima, nego je ona oborena, leži na patosu, jel? Izvinite zbog ovog mog ekstra, što bi se rekli. Izvolite, imali li neki drugih pitanja o temi koje smo večeras razgovarali? Bilo je puno zanimljivih detalja i ono, momenata i priča. Da, uzmi mikrofon. Pa zbog prenosa. Interesantno mi je ovo sve što... Interesantno mi je ovo sve što sam čula, nisam pročitala knjigu, ali ću to svakako učiniti. Htela sam da postavim ovo pitanje vezano za ceduljicu, ali dobro, Nenad me tu preduhitrio. Interesantna je priča svakako, ali nije me nešto zapanjila, prosto to je nešto što postoji u svim oblastima, ništa novo, tako da kažem. S druge strane, ipak pozdravljam, mnogi će se možda složiti s tim da kao eto, to tako postoji već godinama, pa sad već smo se navikli na to i ne treba pričamo o tim problemima, ali mislim da svakako treba stalno podsjećati i držati, kako je i doktor Petrović rekao, temu onako vruću. To je jedna stvar, to je bio moj komentar i pitanje je vezano za neke reakcije vaših kolega ili generalno ljudi koji rade u MUP-u. Drago mi je da ste nastavili sa ovom sa izdavaštvom i da ste i tu drugu knjigu pripremili, jer zapravo čini mi se da ni ne postoji puno publikacija, knjiga koje govore o tim nekim unutrašnjim stvarima u MUP-u. Oni se tako i ponašaju, čini mi se, to mogu iz svojeg iskustva profesionalnog da kažem, ali čini mi se i ovako prema građanima, dosta onako nadmeno, bahato i nedodirljivo. I onda je vrlo interesantno i... zanimljivo da ste vi baš o njima uspeli da napišete nešto. Ne znam koliko je to njih žulja. Kako je vaše iskustvo? Eto, ja bih mogao da kažem da je to zanimljiv aspekt i da bi mogao da uporedim sadašnje stanje i sadašnja moja saznanja, iskustvena, kako ih ima, kako ih nema, s onim što sam ja možda mogao da pretpostavim i što sam zamišljio pre nekih godina, pa da tu vidim barem gde sam ja, pa onda i eto i ostali, gotovo da nema. Reakcija, pitanja, kontakata, gotovo da nema. Ja jednostavno kao da nikad nisam radio na tom poslu, pa eto, za ovih godina, koliko sam u penziji, znači 5-6, pa nekoliko telefonskih poziva sam imao. Znači, otprilike bi se reklo svake druge godine po jedan. A ako je prve godine bilo dva, onda možda mislite da tri godine nije bilo nikako. Znači, zanemarljivo malo. Kao da nikad nisam radio. E sad, znate, mali grad, pa se mi sretnemo. Pa mislim da moje kolege sumnjaju da ne bi voleli da ih neko vidi da oni su mene i slučajno sreli. I imam takav utisak, naravno, krajnje subjektivan. Međutim, opet imam neki utisak da
žele da olakšaju sebi dušu malo, pa barem da u tom kratkom kontaktu, što ipak treba da se ostvari, koji se meri sekundama, pa možda i jednocifrenim brojem sekunda, pokušavaju nešto da mi kažu i ja uspem da dođem do nekih podataka, onda povežem sa nečim iskustvom i onda mogu da kažem da eto, imam neku sliku, da kao nešto znam. Ali generalno to što mi kažu otprilike je ti ovo više ne bi mogao da izdržiš. Kakav si? Znači, dok si ti bio i mogli smo da radimo i nismo mogli da radimo. Ali sad više nema pojma o radu. Izdvojit ću samo jednu kolegu koji je imao neku sličnu sudbinu kao ja, gospodin Zlatan Vulić, koji je i član projektnog tima i bio je sa mnom u Kukulovcima i u Leskovcu pre neki dan. Biće u ponedeljak sa mnom zajedno kao član projektnog tima u Kragujevcu i tako dalje. Nadam se, bit će valjda lokalna promocija i u Beogradu. Probat ćemo nešto da uradimo, ali tako ne nade i to. Eto, on je pojedinac koji se razlikuje od toga. Jedan kolega me takođe zvao koji je opisan u prvoj knjizi, gospodin Rade Milović. On je saznao posle godinu dana za knjigu, naravno, nabavio je, pročito je, pa kaže, to je naša muka, pa kako to ljude ne interese, pa kako, ne znam. Misli na radnu grupu, na tih stotinu inspektora i na to, pa čak sam mogao i da ga pozovem, on je voljan da dođe negde da ide, iako je u centralnoj Srbiji, doći će na neku promociju, eto, i govorit će i on. I tu je otprilike negde kraj. Ja sam jednog kolegu takođe, koga sam na neki način malo opisao, spomenuo u knjizi, koji je napustio, znači to su svi ljudi koji su napustili, koji više, ako bi trebali da imaju neki strah, više nemaju razloga da ga imaju. Bilo je, pročito je knjigu tu prvu, ovo, ono, dobro, super, lepo, sve to. On je morao da napusti, više nije mogao da bilo je izdrživo. Vidjet će tamo vamo, ali evo, ne može da se uklopimo da mu dostavim ovu drugu knjigu i da vidim možda malo i on sada sad kalkuliše, sad kad je, znači to je ono lepo reći deklarativno malo, da bi možda moglo da mi smeta ili tako. Tako da to, eto, to je takva neka sudbina, da ne širim tu sociološku analizu. Hvala na pitanju i hvala što podržavate naše antikorupcijske projekte. Ako mogu samo da kažem, definitivno tu postoji problem da ljudi koji su došli iz takvog sistema da javno govore, ali nije gospodin Janković usamljen slučaj. Mi imamo, na primjer, slučaj policijskog inspektora iz Niša, ne znam koliko ste upoznati, Nebojša Blagotić, koji je takođe ukazivao na brojne nezakonitosti, kako su informacije iz istrage koje on vodio curile preko bezbednosne informativne agencije i lokalnih dole policijskih službenika prema kadrovima iz vladajuće partije. On je takođe tamo negde usamljen i ima neku tu mikropodršku. Dakle, definitivno postoji potreba da neko poveže sve te ljude, da ih okupi, da oni pričaju i da na jedan kumulativni način iskažu sve ono što je loše, a što zapravo je bitno za građane Srbije. Tu ja tu negde vidim i ulogu i nevladinog sektora, ali i medija pre svega. Mediji imaju taj, ja bih rekao, ulogu zvučnika, da negde amplifikuju, da pojačaju sve ono što ti ljudi imaju da kažu. Jasno. Eto, ste rekli mediji. Bili smo pre dva dana u Nišu. Medijska kuća, Smart Radio, ako sam dobro rekao, City Smart Radio. Znači, maksimalna podrška sa njihove strane. I u pripremi te promocije su naravno kontaktirani mediji u Nišu. Bili smo i prošle godine tamo, imamo neka iskustva i tako dalje. Ljudi su odande, profesionalci. Povratna informacija. Tri medija su zvala. I prvi je bio, jedan je bio strašno karakterističan, što je rekao, kaže, preću ja da visim na banderu, nego da mi dozvole ovo da objavim. Ovaj drugi otprilike je isto nešto tako rekao. I treći ne. Eto, to je to stanje koje je takođe odraz cele ove priče. Ne samo da se boji ova strana neka policijska,
nego i ta medijska. Pa u Kukulovcima čovek kaže, u Kukulovcima, molim vas, u Kukulovcima čovek kaže, i to je snimljeno i tu smo imali podršku medija, Jug Presa, maksimalnu. Znači, čovek iz Kukulovca kaže, boje se ljudi ovde u ovom selu. Zaposlenih nula, znači selo ubogo, znači, mislim, šta da vam kažem, možda mislite, valjda 250-60 stanovnika, ako ima i toliko, poznato po onom događaju od prošle godine i tu je krenuo projekat, ali da ne otvaramo sad tu temu, jednostavno ne možemo baš sve da kažemo. Zovite, ima još pitanja? Zovite. Zapravo ja nemam pitanje, više neka sugestije. Mislim, svakako ovo je vratno, treba i velika hrabrost ovo pisati, promovisati. Ja imam jedino sugestiju da vam kažem, pošto mi faktički nemamo državu, da slobodno možete da obelodanite sve državne tajne. To vam sugeriš. Dobro. Pa ja se slažem da mi u nekom delu, u nekom smislu nemamo državu, slažem se, ali mi u nekom delu imamo Teslu. I to branimo i spremni smo da nastavimo kontakte sa inicijativom Odbranimo Teslu i da vidimo da tu radimo i dalje što možemo, da odbranimo barem taj neki mikro deo, pa neka svi u svojim gradovima tako brane neku svoju Teslu, pa eto, jednog dana ćemo doći do države u punom značenju te reči. Ja se slažem sa vama da mi nemamo državu, ali isto tako moramo da budemo svesni da politički moćnici koriste državu i državne resurse kako bi se sakrili i za toga i sebe legitimizovali. Tako da i oni će sutra reći da ukoliko nešto je gospodin Janković rekao, da je on odao neku tajnu i u tom smislu treba biti oprezan, ništa drugo. Ali definitivno država jeste uzurpirana, oteta i u potpunosti u funkciji političkih moćnika. Hvala, izvolite. Dobro večer. Vidim da je ovo išlo, čini mi se, malo mimo scenarija, u tom smislu što smo dobili poruku da dođemo posle 19. Slušali smo kod kuće, ali malo u kolima i tako, nisam sve čuo, a tema je fantastična. I dobra, i hvala vam na hrabrosti. Ja strašno volim kad je čovjek za ovo vreme hrabar, jer samo ta hrabrost može malo da potakne, da malo promenimo nešto što se događa uopšte u ovoj stvarnoj zemlji, za koju smo čuli da i ne postoji država. Znate kako je, mi i porodično držimo na neki način i propagiramo neko drugo vreme. Progurali smo negde naše vreme i nismo se obrukali što se tiče eto, ne poznajem ni vas, ni SUP, ni taj deo, a progurao sam, imam u knjižici 50 godina staža, da vam kažem. Ali nije politika srećom, inače verovatno ne bi tako prošao. Ali sam malo mislio da ćemo da uradimo neke promene kad smo bili jači i mlađi u tom nekom pogledu. Pa mi sad u pričama ubeđujem da ovako stanje nije nikad bilo i da je malo u kojoj zemlji se tako nešto događa. Ali, da vam kažem, slučajno se malo priča o nekim događajima u ovoj zemlji koji su van pameti bili i to. Inače, narod, eto, dobit će po 3000, ovo, ono, i sve se to zaboravi. Zato jako cenim to što stavljate nešto na papir i da će nešto od toga da ostane, da neko pročita kad ova ludost prođe ili da uz čitanje i sada promeni mišljenje i da krene malo na, da ovo možda malo i podriva što kaže, jer zadesilo nas je veliko zlo. I u tom smislu hvala vam na hrabrosti i hvala vam tome što nam ostavljate neke tragove. Hvala vama. Hvala vama, gospodine Bergins. Hrabrost delimično crpimo iz vaše hrabrosti koja je poznata pre par decenija. Tako da, nadam se da ima ko i to dalje da nastavi. Radimo, ja mislim da, eto, govorim u svoje ime, da onako krajnje subjektivno, da radim i više nego što realno mogu.
E sad, da li će to promeniti svet? Ne mislim o tome. Ja radim ono što mislim da treba da radim i što nas god bude bilo više takvih, zavredećemo promenu. Ako ne zavređujemo, nećemo i ni imati. Hvala, izvolite, imali još pitanje ili da polako privodimo kraju naš današnji ovaj zvanični deo, što bi se reklo, ovaj događaja i prenosa, pošto, kao što ste videli u najavi, a evo još nije kasno da možda neko ko stane u blizini, a zainteresuje se za ovu temu ili od ranije prati, a tek se sad uključio, da kažem, u snimak, dakle može da dođe još 15-20 minuta, pola sata ćemo ostati ovde, Siniša će svim zainteresovanim pančecima koji žele da imaju ovaj primjer ove knjige da ga besplatno podari. Kolega Petroviću, hvala. Kolega Jankoviću, hvala vam. Hvala svima koji ste došli, koji ste ovo popodne proveli ovde. Hvala svima koji su pratili prenos preko društvenih mreža. Siniša će nastaviti promocije u još barem desetak mesta u Srbiji. I naravno da će i nevladine organizacije u Pančevu nastaviti da prate sve ono što on radi i gde god koja bude mogla da mu pomogne, svakako će to učiniti i da će ta saradnja i nadalje funkcionisati pre svega u interesu građana, za ono u opštem interesu i u javnom interesu i za opšte dobro. Jer je vladavina prava standard i vrednost koju treba da prvo uspostavimo, a da je onda beskompromisno branimo. Hvala vam još jedan put svima. Hvala. Hvala. Možemo da ustanemo.